Hajpovci, vredno smo radile sinoć i pripremili smo najnovije showbiz vesti, kako sa domaće, tako i sa strane scene. Krećemo od domaće javne scene. Popularni pevači Marta Savić i Mile Kitić kupili su luksuzan stan od preko 200 kvadrata u Dominikanskoj Republici. Na ideju o tome da prošire spisak svojih nepokretnosti, ovaj estradni dvojac došao je još pre godinu dana. Proglašenje pandemije koronavirusa i vanredno stanje koje je usledilo zateklo je Martu na odmoru u Dominikani. Pošto nije odmah mogla da se vrati zbog komplikovane procedure i nepoznanice šta će se dalje dešavati, ona je produžila svoj boravak u luksuznom hotelu u kojem je odsela. Posle mesec dana boravka shvatili su da se situacija neće još dugo smiriti, pa su se dogovorili da ona počne da gleda stan koji bi kupili. Kada su sračunali koliko mesečno košta boravak u hotelu, zaključili su da nije u pitanju trošak, već investicija koja će im već za nekoliko godina definitivno se isplatiti, rekao je izvor blizak folk zvezdama. Sad vidimo i njene slike upravo sa tih odmora. Uf, ja bi voljela da bi menjala ovaj stan na Dorćolu za Dominikansku republiku. Kao, daj mi odmah da potpišem. Evo ovde i krećemo. E sad, kažu, kada je ponovo otišla u Dominikanu, Marta je kupila stan koji ima više od 200 kvadrata i u okolini grada je Punta Cana, gde je uglavnom i odsedala. Kada je boravila u ovoj tropskoj zemlji, stan ima i veliku terasu sa pogledom na more. Već sam tamo. Pa da, već vidim da su na tu foru kupili. Pošto pevačica voli da se bavi sređivanjem interijera, pa je tako i njihova vila u Beogradu potpuno renovirana pod njenim nadzorom, Marta je krenula već opremanje stana. Da li misliš uopšte, da li možeš da zamisliš koju je fazu izabrala? Da li je to neki minimalizam ili je više onako dosta detalja, printova? Dosta detalja, printova, daj svega da to bude onako, tako je, da bude onim letnjim bojama kad sam već tu. Da se zna odakle sam i došla. Tako je. Što kaže Mili, da to grmi. Inače, cene u Dominikani su niže nego u Srbiji. Ovo mi je hit. Stvarno, znači 200 kvadrata, znači 1.500 evra je kvadrat. Koja je to opština u Beogradu? To je nešto Zemun, ali ono u sivoj gradnji. Eto, kaže, za stan od 200 kvadrata izdvojili su oko 300.000 evra, što ga čini izuzetno povoljnim ako se uporedi čak i sa našim tržištem i koliko meseci godišnje će oni tamo provesti. Da li oni iznajmljuju možda taj stan kada nisu tamo? Čekaj, neću ti odmah. Odemo na Airbnb. Airbnb. Evo ga, kaže, može, hoću da bukiram juli za naš, od mog do tvog rođendana. Rođendan u velikom stilu. Zašto da ne? Marta, vidi neku tortu da mi napraviš, ajde. E sad, Nemanja Bjelica, talentovani košarkaš, se putem Instagrama oprostio do sadašnjeg tima Sacramento Kingsa i kao što je poznato, srpski košarkaš je posljednjih dana prelaznog roka u NBA ligi tradovan čak u Miami Heat. Svaka čast, Bjelica je među kraljevima proveo 3 sezone, a isto toliko je prethodno bio član Minnesota Timberwolvesa. E sad, on se zahvalio onako emotivno, kaže hvala vam Sacramento Kingsi na ovom putovanju i to životnom, želim da vam zahvalim i to specijalnom Vladu Divcu, Predragu Stojakoviću i Matini Kokolokotronis. Ovo sam sigurno pročitala kako ne treba, pošto imam disleksiju. Kolokotronis, da. Na prilici da igram za ovaj tim, da, sigurno, i za ovaj grad, trenerima, saigračima i svim navijačima Sacramenta, hvala na tome što su me prihvatili i što su mi pomogli da se osetim kao kod kuće. Zauvek ću vam biti zahvalan i zaslužujete ovo srce, napisao je Bjelica na Instagramu. I sad, ono što je bila zanimljivost, zašto će nositi baš broj 70 kada postane pojačanje Majamija, gde će prvi put se pojaviti ovaj broj na adresu, da li znaš, žena? Načula sam. Načula sam i tačno je, kažu. Odrastao i... Odrastao u bloku 70 i odlučio da upravo on bude taj koji će izabrati taj čuveni broj 70 i, eto, kažu, legendarno prvi put će se pojaviti na adresu. Znaš šta radiš? Koliko je devojčica bilo zaljubljeno u Nemanju Bjelicu? Kao, jel smeš da se javiš? Krive smo. Te smo. Idemo dalje. Glumac Marinko Mađgalj napustio nas je pre 5 godina, a Marinkov najbolji prijatelj, voditelj TV Pinka Ognjen Amidžić, njegov prerani odlazak nikada nije prežalio. Nedavno je radio emisiju U čast sećanja na pokojnog glumca, u kojoj je okupio njegove najbliže prijatelje i saradnike, među kojima su Aleksandar Srećković Kubura, Andrija Milošević i Marko Kon.
Kao omaž glumcu koji je mnogima bio omiljen, u centru Beograda je nedavno ispred ateljeja 212 otkriveni mural sa njegovim likom. Je predivno i čujem da su se baš upravo ove kolege i okupile na otkrivanju murala. Tako je, multitalentovna ličnost stvarno sa tako malo godina je ostavio toliko toga iza sebe. Moram, priznaću, moja karijera na televiziji je počela baš sa intervjujem sa njim, duša od čoveka, stvarno nedostaješ svakoga. Da, to je stvarno veliki pečat da možeš stvarno da se pohvališ time. Kao rak, ja verujem da smo mi svi tu negde, da ostajemo zajedno. E sad, Tanja Savić, dobre vesti stižu upravo od nje, uspela je da dobije starateljstvo nad decom, borila se skoro, pa ja ne znam, godinu i nešto dana. Tako je, više od godinu dana. Sudskim putem je presuđeno da deca pripadaju meni i sada ja idem da ih dovedem u Srbiju. Od kada je čula da će se deca vratiti njoj u Srbiju, Savićeva se sa ogromnom srećom meša i zabrinuto se zbog vremena koje su proveli razvojno, jer prosto nije sigurna koliko je to uticaja i traga ostavilo na njima. Koliko je sreća što će se deca vratiti, toliko je i donekle zabrinuto, razmišlja na koji način da postupi sa njima i kako da im je objasni šta se sve zapravo desilo. Jer, baš je fair, čitala sam i gledala neke njene intervjue, uvek onako sa merom, čak i do samog kraja nikada nije zadušena njenog partnera, rekla nešto loše i uvek bi rekla, on je ipak bio moj suprug. Ja mislim, možda čak i nevenčani i otac moje dece i zauvek ćemo ostati u dobrim odnosima, iako je tako ekstremna bila situacija. Jako korektno. Rekla je da neće da povredi njihovo osjećanje, jer opet deca su je na prvom mestu, a Dušan je njihov otac i zauvek, eto njen velika ljubav. Na kraju rešila da se konsultuje sa psihijatrom jer smatra da će on upravo posavetovati ispravno kako da se deca adaptiraju, ali je ipak ubeđena da će se uz njenu ljubav sve će doći na svoje mesto. Evo šta kaže Tanja, moje dve najveće ljubavi, Maksim i Đorđe, svih ovih 335 dana, evo nepunih godinu dana, bez vas bilo je uzalud, iako sam bila jako usamljena, nekako uz vaš osmeh koji nikako nije jenjavao u mojim mislima i bio mi je ujednako i podstrek za dan kada vas ponovo budem videla. Kaže da je sve to bilo prekinuto na jedno vreme, život nije bajka, biti majka je Božji poziv, da budeš borac i učitelj, kada od učenika postaneš učitelj, e to je onda pobeda. Vi ste moji heroji, dali ste mi snagu da izdržim. Čuvam svoju radost i treptaj u srcu za naše buduće dane, poručila je Tanja. Pevačica otkrila da je čeka dalek put za Australiju, uskoro će otići po mališani i dovesti ih u dom koji je za njih opremila. Da, definitivno nas je sve obradovala ova vest, jer smo, koliko smo uspeli da saznamo, to je stvarno bila jedna tortura i traumatična priča ovih godinu dana. Kako ne, zamisli da se, ne znam, nas dve da razvijemo, zamisli tek da imaš dete, ono, tvoju ljubav za života. Ali radujem se što će Tanja Savić ponovo videti sa onim sjajem u očima, jer ona baš je duša. E sad, eto, lepe vesti i za Iminu Jahović i njenog brata. Odlučili su možda da se upuste, kao i Marta i Mile, ali na neki malo drugačiji način na tržište nekretnina. Njihova kuća postala je konzulat Turske. Pevačica i košarkaš su se odlučili na ovaj korak upravo iz jednog velikog razloga, a evo i zašto. Njihova kuća, njenog brata i porodična kuća u Novom Pazaru, odnedavno je konzulat Republike Turske. Eminina porodica odlučila se na ovaj korak upravo jer poslednjih godina malo vremena provede u ovoj kući i kažu evo i sami, istina, iznajmili smo kuću u Novom Pazaru Turskom konzulatu jer čak 11 meseci godišnje je prazna, a jako je velika i prostrana. Mirsad i ja smo retko u Pazaru, a majka nam je skoro uvek u Beogradu, kod sestre ili kod nas u Istanbulu. Jedna zanimljivost, čak poznajem nekog ko zna njenu majku i često se šali, zove se kao ja Ksenija, ali Senija je čak onako izvedenica od mog imena. Senija. Senija. Da, ja sam čak trebala tako da se zovem, ali mama u zadnjem trenutku rekla ajde lakše ksa. Svakako je prelepo. Ti znaš da ja tvoje ime obožavam. Hvala, Roksanda. Kaže dalje, pevačica Sanja Vučić je veoma aktivna na svojim društvenim mrežama, te na Instagramu stalno obaveštava svoje fanove o tome šta radi. Međutim, niko se nije nadao da će napraviti drastičnu vatrenu promenu. Naime, Sanja je poznata po svojoj dugoj crnoj kosi, a sada je objavila fotke pre i posle kojima je pokazala najnoviju drastičnu promenu. Sanja više nije crnka, ona i dalje ima svoju boju kose, ali ju je osvežila vatrenim pramenovima, pa izgleda potpuno drugačije. Ne znam kako se vama ovo dopada. Meni je cool, nešto, očigledno su sve tri članice odlučile da neki preliv stave. Jedna je postala strawberry blonde, ona je više vatrena, onako, ali slatko. Tako s vremena. Dragi gledalci, preporučite šta ja da uradim sa ovom prirodnom bojom kose. Prirodna. Do kraja. Ma šta god ti da uradiš, Ksenđo. Ali mislim da svakako s vremena na vreme dobro dođe neka promena.
E sad, ova Vesna se toliko nasmejala sinoć, poznata pop pevačica, mislim, koja kraljica, ali u bukvalnom smislu, Madonna našla se u jeku Photoshop skandala. Naime, australijska tiktokerka Emilija Goldi, dragi ljudi, potražite i Alex Stojkovićev, Alex također na TikTok mreži od nedavno, australijska tiktokerka Emilija Goldi nizom smešnih objava otkrila je da je njena fotografija Madoni poslužila kao inspiracija za Instagram post iz 2015. A sad ti očekuješ da je to bilo ono, možda sličan outfit ili nešto tako, ali ne. Ne znam kako je to uspjela Madonna, šta je uradila. Kako je internet bure bez dna, znači ko zna šta će i naše neke stare fotografije otkristi, malo je trebalo da ova TikTok objava postane viralna. Madonna je naime 2015. koja kraljica photoshopirala je svoju glavu na Emilijino telo. Znači, zamisli sad, srčovala je slučajno, random, onako stranice. Da li misliš da je to? Kao, dopada mi se ovo telo, hoće da mi ovo bude na omotu. Da, znači, ja sam našla tu objavu, znači 2015. Ona je, i Emilija je stavila njenu sliku iz sobe, ono, u Australiji, obična slika tinejdžerka u nekoj kariranoj suknji i Madonna je samo prelepila njenu glavu. I ista fotografija našla se kao objava za najavu tadašnjeg albuma. Sad, možda i Madoni realno dosadi nekad da pozira. Što je do toga? Ja imam preporuk, eto, moju glavu, ako će neko da odvoji vreme da nas photoshopira, Kim Kardashian ili J.Lo, to je taj sličan. Šta bi meni dala? Koju? Ti si mi neka, čekaj, Heidi Klum, to su te noge. Ne žalim se ni najmanje. A evo, dragi ljudi, bože ljudi, hajpovci, koliko ste brzi. Ovo je iz vremena kada sam ja uskakala u Spice Girls, menjala Viktoriju kad ide na vikende. Tako je, član benda Spice Girls. Pronađite me ako možete. Tako da nije Madonna jedina koja se desio ovaj maler na internetu. Ali, ajde, idemo dalje. Iako porodica Kardashian uskoro napušta male ekrane, i dalje su aktuelni u medijima. Pa kako drugačije? Kako bez Kardashiana? Ja čekam neki omaž Kardashianima, ali u Srbiji sa mnom u glavnoj ulozi. Tebi bi odlično stajala uloga Kris Jenner. Kris Jenner? Misliš da sam ja ta boss lady koja bi savršeno mikroupravljala svim? Mama Kris Jenner pokrenula je liniju ekoloških sredstava za čišćenje kuće. U slično vreme, Khloe Kardashian se uz čerkicu True Thompson pojavila u reklami za lek za migrenu, što je ujedno i prva kampanja u kojoj se pojavljuje njena čerka. Ovo pogleda, vidimo je na malom ekranu. Joj, vidi duša, preslatka je. Samo mi nije jasno možda šta će detence u reklami za lek za migrenu. Jesi pogledala reklamu? Ja sam kao bila u fazonu kao i ti želiš da budeš dobra mama. U smislu, znaš ono, ima ljudi koji zaista imaju migrene dugogodišnje godinama i onda zato su se i zajedno pojavili. U smislu, kao bit ćeš dobar roditelj na mesto i bolji možda tek kad nemaš problema sa migrenom koje neki imaju. Ima logike. Ali tu je Kylie Jenner. Kylie Jenner okačila na Instagramu njen zanosni outfit koji je nosila na promociji novog albuma Justina Biebera. Uz komentar na slici Cherry on the top ili Trešnja na vrhu, široj javnosti pokazala je njen modni izbor za taj event. U pitanju je custom kombinezon od pliša sa izrezima u boji višnje koje je delo dizajnera LaQuan Smitha. Da, to mi je slatko. Znaš da smo nedavno češali, postoji sajt koji se zove Kardashian Closet, ali ne klozet, da, i možete da nađete outfit i kako se sad reality završava pri kraju. I sad sa sinjom sam baš gledala Kris Jenner kako u suzama, jer kaže, prosto ne znam šta da radim, kao, ja ne znam, oni su 20 i nešto godina snimaju i kažu, cijela ekipa je postala porodica. Na Kardashian klozetu možeš da nađeš outfite poput ovih koje je, naprijed, nosila Kris Jenner, Kim Kardashian, i onda smo mi čak searchovali i zezali smo se Kim dole nosi italijansku 42, 44, što znači ja bih mogla da stanem u njen donji deo, a gore je čak ekstra small kao. Kim je ekstra, možda ekstra small u struku, ali u bokovima. A ti bi, po merama koje sam videla, ti si Kendall Jenner. To su te noge i taj struk. Pa ne bih se bunila. A i tu je slična karijera. Ako mi ustupi ceo garderober, ne bunim se. Ma neka, i Kris Jenner garderober. Ja idem da nam dodam par stvari, rasprodali se, ali bukvalno se rasprodalo sve. Ali meni je ova boja višnje privukla pažnju, mislim da sa tom bojom nikada ne možete da pogrešite. Mislim da je vratila tu boju u hype ovog meseca. I za kraj, uticaj na blogerke iz Italije, poznata influencerka Chiara Ferragni, donela je sve drugo dete, devojčicu za koje je izabrala predivno ime, sa sjajnim značenjem. Joj, duša, vidi kakva je slatka. Italijanka poznata po blogu Blond Salad. Inače, to je među prvim blogovima koje sam ja pratila na blog Lovin portalu pre mnogo godina, kad si tad jedino tako mogao da pratiš influencere.
Objavila je fotografiju sa tek rođenom bebom, a onda je otkrila i pol i ime koje su izabrali. Kaže, objava 23. mart 2021. naša Viktorija. E sad, 3,5 miliona već followera je lajkovalo fotografiju, a inače značenje reči Viktorija na latinskom dolazi upravo od rimske boginje pobede, baš kao što smo nas dve pobednice izabrali.